Gospodine Gojkoviću, otkud potreba za sada dve skupštine u dva dana i kako komentarišete to što se priča da ste vi čovek vlasti? Ja ne znam otkud potreba za dve skupštine. Ja znam da je samo današnja skupština validna, što ste imali prilike i da vidite. I po atmosferi, ali što je najvažnije, i po onim pravnim, tehničkim stvarima koje su važne da bi se ispunila jedan ovakav događaj, da bi se ispunila, da kažem, i forma sa te tehničke strane, ali da se pokaže, naravno, slika i javnosti, ali i članovima u isto vreme i simpatizerima Pokreta obnove Kraljevine Srbije, da postoji i samo jedna šačica ljudi koja je pokušala da napravi puč u vreme kada je Pokret obnove Kraljevine Srbije beležio najveći rast. To se dešava u poslednjih mesec do dva meseca. I kome je to zasmetalo i zašto, iz kojih razloga, ja to stvarno ne znam, niti želim time da se bavim. Znam samo da sve što sam radio, radio sam iz srca, iz ljubavi prema monarhiji, jer svi moji u porodici su monarhisti, cela porodica, nikada niko nije bio član Saveza komunista i tu ideju nosim u srcu i kada bi izdao tu ideju, ja bih izdao i svoju porodicu. Znaju to jako dobro i oni koji su pokušali da me smene, koji će sutra pokušati da se sakrivaju iza slika pojedinaca i podrške nekih ljudi, ali nažalost, na njihovu žalost, našu stranku čine ljudi, što se pokazalo i danas, a vidjet će se i sutra na tom njihovom neformalnom skupu koji niti ima pravnu podršku, a ono što je još, važnije, nema ni podršku članstva. Optužbe da ste čovjek vlasti? Te optužbe odavno trpim, a ja na njih odgovaram dokazima. Kao čovjek koji je bio u parlamentu, nisam glasao za budžet. Znate i sami da je to najvažniji akt usvajanju, u toku godine usvajanju, što jedan parlament treba da usvoji. Kao poslanik predlagao sam niz zakona koji nisu odgovarali vladajućoj garnituri, kao što je zakon o izboru narodnih poslanika i odbornika, kao što je zakon o zaštiti porodice, kao što je zakon o zaštiti ratnih veterana, i sve te grupacije su mi davale podrške, ali nažalost podršku nisam imao tamo gde je trebalo, u parlamentu. I to ne samo od Srpske napredne stranke, već i od, nažalost, opozicionih političara kojima su danas u kampanji upravo puna usta priče koju sam ja govorio tamo gde je trebalo, u parlamentu. S druge strane, ja vas pozivam da samo pogledate činjenice, a one govore sledeće. Svi su govorili da će Pokret obnove Kraljevine Srbije na prošlim izborima preći cenzus na onih 200 mesta gde su se ponavljali izbori, da će i Srpska napredna stranka prebaciti preko cenzusa. Da su želeli, oni su to mogli da urade. Onda su govorili kako će Pokret obnove Kraljevine Srbije da uđe u pokrajinsku vlast. Ni to se nije desilo. A onda su govorili da ću ja kao i Gordana Čomić biti na jednoj od važnijih funkcija u parlamentu. Ni to se nije desilo. Ni na lokalu nemam nikakvu funkciju. Sve su to samo bile prilike da bi se nanela šteta kako meni lično, tako i Pokretu obnove Kraljevine Srbije. I ja sam na to odgovarao činjenicama. A možete pogledati i možda najbolju činjenicu i pokazatelj. A to je koliko sam puta bio na RTS-u i koliko sam puta bio na Pinku. Nijednom. Na RTS-u samo jednom u predizbornoj kampanji, a na Pinku nijednom. Za 4 godine kako sam predsednik, za 4,5 godine kako sam predsednik Pokreta obnove Kraljevine Srbije. I vrlo slična situacija i sa televizijom Happy. Gospodine Gojkoviću, da li ste član borda direktora crnogorskog MTEL-a i ako jeste, od kada ste to postali i kako ste postali? Jesam. 4 godine sam, da, član. Ja tu platu, da, plata je, što možete lako proveriti u poreskoj upravi svuda, tačno 500 evra, tu se računaju i putni troškovi i u to su računati i putni troškovi i naravno dnevnica, nešto morate i pojesti za to. Znači, moja plata izađe negde oko 50.000 dinara. A ja vas pitam, da li
to je traje negde četiri godine. Četiri godine to traje. A ja vas pitam, da li sam ja možda stručan za nešto? Da li ja imam prilike da budem na nekoj poziciji u državi, a da nisam član Srpske napredne stranke? Pa tako onda možemo da tumačimo da svi koji su na nekoj poziciji, bilo kakvoj, u nekom državnom preduzeću, u nekom institucijama, fakultete ili slično, da su članovi ili simpatizeri ili članovi, ili kako vi kažete, ljudi koji daju podršku Aleksandru Vučiću ili Srpskoj naprednoj stranci. Ja ne dajem nikome podršku. Ni Aleksandru Vučiću, niti Đilasu. Mi imamo naš put, to je treći put. Mi ćemo dokazati da je taj naš put najispravniji, jer kako Đilas, koji je imao prilike, i ljudi iz Demokratske stranke, koji su imali prilike da skoro 10 godina, možda i više, imaju apsolutnu vlast i pokažu šta znaju, tako i Srpska napredna stranka imala 10 godina priliku da pokaže šta zna, a mi, mislim na koaliciju NADA i prvenstveno Miloš Jovanović i mene, nismo imali priliku da vladamo i zato kažem, mi smo ti koji vode taj treći put i sasvim sigurno mogu da kažem da za razliku i od drugih opozicionih stranaka, poput recimo Radulovića, koji je godinu i pol dana bio na mestu ministra, ja vas podsjećam, a danas govori o tome ko je prava opozicija ili ne, ja kažem da smo mi autentična opozicija koja nije imala priliku da vlada, a oni koji su vladali pre SNS-a, da kažem, njihov učinak je takav da je SNS danas na istorijskom maksimumu kada je u pitanju njihov procenat glasova, pa vi vidite ko je doprineo tome, da li ja ili oni koji se predstavljaju velikim demokratama i velikom opozicijom. I poslednje pitanje, gospodine Gojkoviću, da li ste te prihode od MTEL-a prijavili Agenciji za borbu protiv korupcije? Naravno, naravno, sve to možete jasno proveriti, ne samo to, nego uvek sam sve redovno prijavljivao. Moje primanje su jako skromne, svi jako dobro znaju kako ja živim, za razliku od onih pučista sutra koji će pokušati da naprave privid jedne izborne skupštine. Ja pozivam da proverite kako živim ja, a kako žive oni. Ja ću vam samo sada reći, iako znam da to vratno neće ići u medije, da ja živim u Somboru u zgradi na 5. spratu, koja nema lift, u potkrovlju, da moje dvoje dece, ćerka i sin, deli jednu istu sobu koja je manja od ove prostorije. E tako ja živim ceo svoj život, delim sudbinu naroda, tako ću uvek deliti i na kraju krajeva, bez lažne skromnosti, zato me ljudi podržavaju. Otkuda baš u Topoli imate skup i da li ima duplu simboliku, pre svega zbog porodice Karađorđević, a drugu simboliku zbog Karađorđe koga je izdao kult? Jeste, u pravosti. To je dupla simbolika, iako smo prvobitno želeli da održimo, želja je bila da održimo u Topoli i volimo da se sastajemo u Topoli i na Oplencu. Imali smo sreću da nam je Bog danas dao lep dan, pa smo mogli da obavimo sve što smo poželeli, da se družimo. Nadam se da ćemo se družiti posle ovoga. I u pravu ste kada kažete i za jednu i za drugu simboliku, kao i za simboliku da će oni sutra imati skupštinu u domu sindikata koji simbolizuje sasvim nešto drugo u odnosu na Topolu i Oplenac. Možete li samo da nam kažete, pretpostavljam da je bilo preko 2/3 delegata i dvotrećinskom većinom, odnosno svi prisutni koji su bili su glasali za vaš reizbor, odnosno ponovni izbor. Dakle, od 600, ako se ne varam, 87 delegata, u Topoli je danas bilo prisutno 486, ako se ne varam. Mislim da je 461, ali nisam siguran da bilo je više od 2/3 delegata, ali nije samo to bitno. Uz nas je i preko 80% članstva. Oni su iskoristili situaciju da mi je majka jako teško bolesna i da, nažalost, od Alzheimera u završnoj fazi je na samrti. Tu činjenicu su iskoristili da nam je na najgori, najteži mogući način udare na porodicu. Tajno su me snimali, nameštali mi raznorazne bljuvotine i svakakve stvari. Snimali su me, zamislite, postavljali su kamere ispred zgrade gde u Beogradu, gde prespavam kada sam u Beogradu. Svašta su pokušali da mi urade i da ne bili mi naneli zlo,
a što je najgore, naneli zlo mojoj porodici. I tih poslednjih nekoliko meseci, jeste, ja nisam bio baš najsposobniji da ispratim sve što se dešavalo u mojoj stranci. Nažalost, ljudi koje sam imao najviše poverenje, su to poverenje izigrali i sada tek vidim šta su sve pripremali, ponavljam, kada meni bilo najteže. Kada bi danas bio 4. april, a juče treći dan izbora, šta biste rekli kada biste ispunio plan da POKS pređe cenzus i ima jačinu da se pita nešto? Da li biste od Topole, koja je nepravedno zapostavljena već nekoliko decenija, napravili ono što zaslužuje da bude, a to je prestoni grad, ne mislim na grad u kome će se vladati, ali da se istorija i sve ono što je oko Topole dodatno uredi? Mogu samo da kažem da nam je to jedan od najvažnijih zadataka, kako da vratimo status Karađorđevićima koji im pripada i koje su radile neke druge zemlje svojim porodicama kraljevskim koje imaju, pogotovo u okruženju. Isto tako bismo se borili da Topola dobije onaj sjaj koji je nekada imala. I ja vam sada to kažem, bez obzira što dolazim iz Sombora, Topolu osjećam svojim srcem, svojim gradom, svojim mestom i borit ću se maksimalno sa svim onima koji to budu želili da je vratimo ne samo stari sjaj, već i da ona bude, kao što ste sami rekli, pa možda čak i formalna prestonica, ali mesto gde će dolaziti Srbi da vide svoju tradiciju i da budu ponosni na njih, jer nažalost 80 godina komunističkog nasleđa je ostavilo takav trag da imamo sistem vrednosti u kojoj je tradicija potpuno ostala po strani. Mi ćemo to izmeniti i trudit ćemo se maksimalno kako kroz institucije, tako i kroz narod, pričajući, razgovarajući i vodeći kampanju. Hvala vam puno na izvedenom vremenu. Hvala vama.